Ja na ovom projektu mogu da kažem da od prvog trenutka je sve išlo lako i to je neverovatno. Imate milion projekata i jako retko se desi da neki projekat bude kao neka mirna voda. Meni je to sve bilo nekako, da bih ja to ponovila, divan proces neki. Glumcu je uvek izazov lik sa kojim se hvata u koštac. Meni jeste bilo izazovno da igram neku ženu koja je jako opasna žena, državna tužiteljka, koja nekako ne preza ni od čega da izvede svoje dete na pravi put. Nezaboravna avantura koja se zove Volja sinovljiva. Taj lik glavni kojeg ja igram, Jovan, je jedan tip, indiferentan, povučen. Ovaj moj lik ostaje takav do određenog momenta dok okolnosti ne prisile na akciju. To ima jednu užasno uzbudljivu, dramatičnu thriller dramaturgiju. To je ženska osvetnička serija. To je stvarno zanimljivo gledati. Još od Nikite do Kill Billa. Ja uvek volim kada vidim neko domaće lice u inostranoj produkciji, nekako se osjećaš da ponosi to prosto. I evo, prvi put u životu sad imam priliku da nekako ja to predstavljam. I stvarno je lepo osjećaj.